Dobrodošli, imamo još jedan unboxing video, ovoga puta stigao je paket iz Darkwooda. Znači, prošli unboxing video bio je iz čarobne knjige, ovaj je iz Darkwooda, tako da možemo da uporedimo koji izdavač ima bolje zapakovane stripove. Budite malo strpljivi samo dok otvorimo, pošto to zna da bude uvek problematično sa ovim velikim količinama selotejpa. Aha, već vidim. Znači, isti slučaj kao kod čarobne knjige. Imamo unutra jednu najlonsku kesu. Izgleda nema ni ovde neke zaštite. Možda grešim, vidjet ćemo. Znači, kod čarobne knjige iznenadilo me to da su stripovi bili samo u kesi, bez nekog stiropora ili sunđera ili onih pucketavaca. Da vidimo šta se ovde dešava. Znači, Darkwood je sada u pitanju. Kesa, najlonska, ispod nje stripovi, nikakva zaštita. Opet, ništa bolje, ništa nismo imali više sreće ovaj put. Stripovi su, tako reći, potpuno nezaštićeni. Ali dobro. Možda ja grešim, možda je ovo odlična zaštita. Šta vi mislite? Napišite u komentarima. Da li je po vama ovo dovoljna zaštita za stripove? Ili treba još malo to unaprediti? Mislim, ovo je svakako izazov za teško otvaranje, ali ne znam da li teško otvaranje znači i zaštitu. Automatski. Svakako su se potrudili da teško otvorimo. Dakle, prva knjiga je Stvorenje iz močvare, knjiga broj 3. Travica, mahovina je tu, možete da mazite ovako lepo. I druga knjiga. Se teško vadi. Druga ova Biblija, u pitanju je Conan Hronike. Jako lep kožni povez. Kožni povez, ovdje imamo neki pečat. Verovatno je to neki Conanov znak. Da vidimo kako izgleda unutra. Interesantno. Zašto sam naručio knjigu broj 5, Conana, pitate se? Zašto ne knjigu broj 1? Pa zbog toga što, vidite, ovdje ima neki pogovor. Zbog toga što sam gledao intervju skoro sa režiserom Quentin Tarantinom, koji je gostovao na podcastu kod Joe Rogana, i Quentin Tarantino je rekao da mu je jedan od omiljenih stripova Conan i da najviše voli Conanove epizode sa gusarkom Belit. Onda sam video da knjiga 5 se zove Na tragu gusarke i druge priče, video sam da je to ona i rekao sam bolje da kupim ovo što je preporučio Quentin Tarantino. I naravno, ova knjiga je bila na akciji 66% popusta. Tako da, zašto ne iskoristiti to? I vidjet ćemo, radit ćemo svakako recenziju ove knjige i vidjet ćemo da li je Quentin Tarantino bio u pravu ili ne. Eto, toliko za ovaj unboxing, vidimo se ponovo u novom videu.